45 sekundi, iskorišteno od vremena poslaničke grupe. Narodni poslanik Nemanja Šarović ima reč, izvolite. Zaista, gospodine Milivojeviću, ne znamo da li nameravate da bilo koga proglašavate strancem, posebno ne znamo da li tako nešto planira Boris Tadić. Vi ste izgleda njegov glasnogovornik, govorite u njegovo ime, meni to zaista deluje da je to u potpunosti tako. Ali ako već pričate o Borisu Tadiću, onda morate znati jednu stvar. Da je Boris Tadić bio stranac... Ja vas molim o temi dnevnog reda, ako želite da ostanemo u zajedničkom poštovanju... O prebivalištu i o boravištu govorim. Gospođo Čomeć, molim vas, saslušajte. O prebivalištu i o boravištu. Narodni poslaniče, kad vas prekinem i upozorim da kršite odredbe poslovnika Narodne skupštine, dužni ste da saslušate. Javili ste se za reč i dobili reč da govorite o temi dnevnog reda, odnosno o amandmanu koji je podneo narodni poslanik Zoran Krasić. Dakle, zajedno ćemo poštovati poslovnik, nećemo zajedno kršiti poslovnik. Nastavite. Gospođo Čomić, član 29, pročitaću ga, kaže: državljani bivših republika SFRJ. Ja govorim o konkretnom primjeru. Boris Tadić je bio državljanin bivše republike SFRJ do onoga trenutka, postao je državljanin Republike Srbije dan pre nego što je podneo kandidaturu za predsednika Republike Srbije. On je bio, dakle, ovo je upravo član koji govori o tome. Ja sad pitam gospodina Dačića, kada je pisao ovaj član zakona, da li je mislio na Borisa Tadića? Dakle, najkonkretnije moguće pitanje. A Borisa Tadića je pomenuo i gospodin Milivojević. Dakle, ovo što pričam je potpuno legitimno. I u načelnoj raspravi... Narodni poslaniče, možda je legitimno s vaše političke tačke gledišta, ali je kršenje poslovnika. Gospodine Dačić... Sada drugi put upozoravam. Narodni poslanik Sulejman Spahu i dalje dobacuje. Nećete više. Zahvaljujem. Ja vas molim o amandmanu koji je u pretresu. Kao i do sada, gospodine Dačiću, u načelnoj raspravi o ovome zakonu takođe se vodila veoma ozbiljna rasprava. I tada je Milan Marković, koji je tada predstavljao vladu Republike Srbije, nakon duže rasprave, ja mislim da smo se raspravili bar jedno pola sata, on je tada rekao da prihvata ovo i da će razgovarati sa vama i predložiti vam da prihvatite amandman Srpske radikalne stranke, odnosno da prihvatite primedbe koje smo mi pretočili u amandman i koji je podnet vam. E sad, u obrazloženju vlade Republike Srbije vi to ne prihvatate. Sad ja vas pitam, da li je uopšte gospodin Marković pričao sa vama, da li vi znate šta je suština primedbi Srpske radikalne stranke i da li ste vi raspoloženi i voljni da te sumnje naše otkloniti. Dakle, suština ove priče, malo pre smo imali zakon koji se odnosi na davanje podataka. Mi smo otvoreno izrazili sumnju da vi želite da date kompletne podatke Euleksu, Kvoru, bilo kome drugom, UNMIK-u, koji se odnose na južnu srpsku pokrajinu Kosovo i Metohiju. I da ovim zakonom radite ono što je Vincent Dežer javno rekao, a to je stvarate zakonske okvire da biste sproveli sporazum koji ste postigli o ličnim kartama, matičnim knjigama i svemu ostalo. Narodni poslanici, sada vas upozoravam poslednji put. Poslednji put vas upozoravam. Dakle, asocijacije takve vrste koje pokušavate da spojite sa temom dnevnog reda, apsolutno je nemoguće spojiti. Sve vaše interesovanje možete kroz poslaničko pitanje ili kroz druge forme. A sada, poslednji put o temi dnevnog reda. Gospođo, ne ostavljate mi prostora, nažalost, i po mene i po vas, i kakvog drugog, nego da postupam po obavezi koju mi član propisuje u drugom stavu, a to je da vam izriče mere opomene ako insistirate da kršite član 106 i ne govorite o temi dnevnog reda. Gospođo Čomić, član 29, pročitaću ga ponovno, kaže: državljanima bivših republika SFRJ, dakle, ili državljanima druge države nastale na teritoriji bivše SFRJ. Dakle, ja postavljam pitanje, koja je to država? Ako kažete bivše republike, zna se koje su. Slovenija, Hrvatska, Makedonija, Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Ima li još neka? Ja, koliko je meni poznato, nema. Bilo je šest bivših republika, jedna od njih je država u kojoj živimo, Srbija, i za nas, kada mi govorimo o bivšim republikama, postoji tih pet. A onda kažete ili državljanima druge države nastale na teritoriji bivše SFRJ. Potpuno je legitimno da ja izrazim strahovanje da se ova odredba zakona može odnositi sutra na nezavisno Kosovo. Dakle, niti sam govorio van zakona jednu jedinu reč, gospođo Čomić, i niste imali pravo da me opominjete. Sve vreme govorim o ovome.
U obrazloženju vlade kaže se nešto potpuno drugačije. Dakle, pitao sam ministra Dačića šta misli o tome. I vi mene opominjete. Znači, u obrazloženju vlade... Ne, narodni poslaniče, još vas nisam opomenula. U obrazloženju nego sam vlade... Vam, dužni ste da me saslušate kad vas prekinem. U obrazloženju vlade... Narodni poslaniče, dužni ste da saslušate predsedavajuću. Dakle, još vas nisam opomenula. Sad vas poslednji put upozoravam da ne obmanjujete javnost i da ne kršite odredbe poslovnika Narodne skupštine. Ja sam vam rekla vrlo jasno zašto vas upozoravam svaki put kad vas prekidam. I rekla sam vam da ne želim da zajedno učestvujem u kršenju poslovnika, a da vam neću dozvoliti da kršite poslovnik, kao što vam ne dozvoljavam da obmanjujete javnost i da govorite da vam je izrečena mera opomene, jer nije još. Narodni poslaniče, iskoristili ste 5 minuta od vremena ovlašćenog predstavnika poslaničke grupe. Želite da govorite o povredi poslovnika? Izvolite. Ja, gospođo Čomić, smatram da ste vi povredili član 27 poslovnika i ovlašćenja koje imate kao predsedavajući kada ste rekli da sam ja obmanuo nešto javnost. Narodni poslaniče, pravo koje sada zloupotrebljavate je jedno od najdragocenijih prava koje imaju narodni poslanici. Ja pokušam da obrazložim. Narodni poslaniče, zloupotrebljavate pravo iz člana 103. Moja je obaveza da vam izričem mere opomene i izričem vam prvu opomenu zbog zloupotrebe prava koje ima svaki narodni poslanik iz člana 103, a uvid u stenogram o tome zašto sam vas prekidala i podsjećala na odredbe, možete da utvrdite da imam pravo i da ste u trenutku kada ste rekli da vam je izrečena opomena, da ste opomenuti, bila prinuđena da vas prekinem, da ne obmanjujete javnost, iznosite neistine o sednici i toku sednice Narodne skupštine. Da li još neko želi reći? Narodni poslanik Nemanja Šarović želi da govori o povredi poslovnika. Izvolite. Narodni poslanik, ja vas molim da stavite ponovo kartu, što elektronski sistem ne reaguje. Dakle, gospođo Čomić, ja sve vreme pokušavam da ostanem u okvirima poslovnika, kao što sam sve vreme se trudio da govorim isključivo o temi dnevnog reda. Citirao sam član zakona o kome pričam, pokušao sam da citiram obrazloženje Vlade Republike Srbije kada ste me prekinuli i dali mi opomenu. Javio sam se sada po poslovniku. Narodni poslaniče, sada drugi put obmanjujete javnost, jer vam nije data opomena. Vi ne pratite tok sednice, ja bih vas molila da pažljivije pratite. Dakle, dok ste obrazlagali amandman, ja sam vas prekinula 3 puta i prekinula sam vas poslednji put tako što ćete uvidim u stenogram utvrditi da sam rekla da ne obmanjujete javnost jer vam nije izrečena mera opomene. Dakle, ja vas molim da pažljivo pratite i sopstvena izlaganja i intervencije na koje je ja sam kao predsedavajuća prinuđena. Mera opomene vam je izrečena zbog zloupotrebe člana 103 i zbog vaše volje da svoj stav politički, šta god hoćete, iskoristite zloupotrebom prava da se govori o povredi poslovnika. Član 103 u svom stavu jasno kaže da je predsedavajući dužan da izrekne meru opomene narodnom poslaniku koji zloupotrebljava pravo da dobije reč i da govori o povredi poslovnika. U prvoj rečenici koju ste upotrebili, kada ste dobili reč na osnovu člana 103, kazali ste da ja nemam pravo da kažem da vi iznosite neistine, a uvidom u stenogram vidjet ćete da pravo imam i vas slušam pažljivo. Dakle, nemojte da zajedno učestvujemo u izricanju sledećih mera opomene. Svako sledeća vaša volja da kršite odredbe poslovnika mene obavezuje da vam izričem drugu opomenu, pa oduzimanje reči i na kraju isključenje sa sednice jasno i nedvosmisleno članom 103 stavovima koji obavezuju predsedavajućeg. Dakle, da li još neko želi reći po amandmanu na član 29 koji je podneo
Narodni poslanik Zoran Krasić. Narodni poslaniče, ja vas molim da sednete i da ne insistirate na neredu na sednici. Ne možete zloupotrebljavati član koji vam daje reč po poslovniku Narodne skupštine. Zahvaljujem. Na član 30 amandman je podneo narodni poslanik Nemanja Šarović. Da li želite reč po svom amandmanu? Narodni poslanik Nemanja Šarović, da li želite da govorite o povredi poslovnika? Izvolite. Dakle, gospođo Čomić, ja za vas imam molbu da mi dopustite da završim jednu rečenicu. Da kada biste mi dopustili da završim rečenicu, verujte, bolje bismo se razumeli. Niti mi je bila namera... Narodni poslaniče, vi i ja se savršeno razumemo. Vi hoćete poslovnik da kršite, a ja hoću poslovnik da primenjujem. Tako da vas molim, član 103, ako hoćete da govorite o povredi poslovnika, uz poštovanje člana 103. Znate, mogu li da citiram deo člana 103? Možete ceo član da citirate, ako smatrate da nije dobro pisan, to bi bila povreda poslovnika. Član 103 kaže, narodni poslanik ima pravo da usmeno ukaže na povredu u postupanju predsednika Narodne skupštine, ako smatra da nije u skladu s odredbama ovog poslovnika, a učinjeno je na sednici Narodne skupštine koja je u toku, i to neposredno u počinjenoj povredi. Ja sam smatrao da je učinjena povreda poslovnika. Zato sam se javio kulturno, ne kršeći red sednice, i zatražio da govorim o povredi poslovnika. Dalje kaže, koje je neposredno pre toga od vaše strane učinjeno. Dalje, kaže, narodni poslanik, stav 4, da ne bismo gubili vreme, kaže, narodni poslanik je dužan da navede koji je član ovog poslovnika povređen postupanjem predsednika Narodne skupštine. Ja sam naveo da je to član 27, po mom mišljenju, gospođo Čomić, i da obrazloži u čemu se sastoji ta povreda, s tim što može govoriti najduže do 2 minuta. Prvog trenutka, u prvoj rečenici, kad sam krenuo da obrazlažem, vi ste me prekinuli. To je suština. I prekinuću vas sada ponovo, narodni poslaniče, zato što ste u toj prvoj rečenici izrekli neistinu. I sada, ako želite da nastavimo sa izricanjem mera, ja sam na raspolaganju. Narodni poslaniče, izrekli ste neistinu i obmanuli javnost. I zato ste prekinuti. Dakle, da li želite da govorite o amandmanu koji ste podneli na član 30? O primedbi koju je izrekao narodni poslanik Nemanja Šarović odlučivaće Skupština u danju za glasanje. Da li želite da govorite o amandmanu na član 30? Molim vas da se prijavite, izvolite. Morali bi da se prijavite u elektronski sistem da bi mogli dobiti reč. Narodni poslanik Nemanja Šarović ima reč na osnovu toga što je podneo amandman na član 30. Izvolite. Evo, gospodine Dačiću, ja ću se zaista potruditi i nadam se da ćete vi imati koncentracije nakon svega ovoga da saslušate moje primedbe na član 30. Dakle, čitava ova polemika i svi amandmani Srpske radikalne stranke imaju određenu intenciju. Ja sam siguran da ste vi mogli da vidite tokom ove čitave rasprave, kao i tokom rasprave u načelu, da ni jedan naš amandman nije podnet iz bilo kakvih politikanskih ili sličnih razloga. Svi od prvog do poslednjeg amandmana su smisleni i mogli ste, gospodine Dačiću, mirne duše prihvatiti bilo koji od naših amandmana. Ni jedan amandman ne bi ugrozio suštinu zakona. Nažalost, nisam bio u mogućnosti, u prilici da sve ono što sam želeo da kažem, da vam kažem. Što se tiče ovoga poslednjeg amandmana, radi se o boravištu građana. Vi kažete i predlog zakona kaže građani koji su prijavili boravište na teritoriji Republike Srbije pre stupanja na snagu ovoga zakona, dužni su da prijave boravište u skladu sa odredbama ovog zakona u roku od godinu dana od dana stupanja na snagu ovoga zakona. Ukoliko biste primenili ovo u praksi, dakle, zamislite situaciju, molio bih vas, gospodine Dačiću, da me saslušate. I molio bih gospođo Čomić da ne priča dok pokušavam da obrazlažem amandman, jer me to jako dekoncentriše.